Kako su izgledali tvoji prvi dani ovde? To je taj neki period koji ja svima kažem da li ste spremni da čekate 3-4 godine. Može da se uspe, ali i vremen. Mnogi mladi kuvari sanjaju da dođu u Dubaj. I šta je to ono na čemu bi oni trebali da rade kako bi možda imali veće šanse za uspeh ovde? Ne odustajte, pošaljite 250 e-mailova kao Frani, neko će se javiti. Gost koji nikada nije probao ništa iz balkanske kuhinje, šta bi bilo prvo što bi mu ti preporučio da proba? Mislim da definitivno sarma bi bila nekako kraljica balkanske kuhinje. Dubaj me je naučio da dobre stvari tek slede. Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Dubaj na balkanski način. Dubaj danas važi za jedan od najkonkurentnijih gastronomskih centara na svetu. Ovdje se svakodnevno nadmeću najbolji šefovi kuhinje, najbolji restorani i gastronomski koncepti iz svih krajeva sveta. A opstaju samo oni koji uspiju da ponude nešto autentično i drugačije. Moj današnji gost je Milan Jurković, egzekutiv šef restorana 21 Grams i jedan od ljudi koji su uspjeli da balkansku gastronomiju predstave na jedan moderan način i pozicioniraju je na svetskoj kulinarskoj mapi. Njegov rad prepoznali su Michelin Guide, Goen Mio, ali i lista 50 najboljih restorana Bliskog istoka i Severne Afrike. Pričat ćemo o tome kako izgleda graditi uspešan gastronomski brend u Dubaju, koliko su kreativnost, liderstvo i disciplina važni u ovom poslu, ali i kako se tradicionalni ukusi mogu pretvoriti u koncept koji osvaja goste iz celog sveta. Milane, dobrodošao. Dušice, hvala na pozivu. Drago mi je da sam ovde danas s tobom, da možemo da pričamo o raznim zanimljivim temama. Drago mi je da to čujem. Hajmo onda ovako. Pre nego da uđemo u priču o restoranu, Michelin priznanjima i svemu što ste izgradili u Dubaju, ja nekako volim da se vratim na sam početak. Kako bi ljudi imali priliku da upoznaju tvoju priču u vezi s tim? Kako izgledao tvoj dolazak u Dubaj i kako je došlo do odluke da svoju karijeru gradiš upravo ovde? Pa došao sam na poziv mog bivšeg šefa Uroša Mitrušinovića koji me pozvao jednog sunčanog dana u julu i rekao da ima nešto za mene da dođem ovde na Bliski istok, da ima neka opcija da se radi u kuhinji. Zamolio me da budem njegov sušef. Posle toga je teklo klasika, imao sam intervju sa vlasnicom, Stašom Tončev i bio sam deo tog pre-opening tima koji smo otvorili restoran, koncept i udarili te temelje, da kažem, balkanske progresivne kuhinje ovde u Dubaju. Divno. Hajde još malo da se zadržimo na tom početku. Kako su izgledali tvoji prvi dani ovde? Je li bilo teško? Jesi li se susretao sa onim rečenicama koje verujem da se svi pre ili kasnije susretamo kad naši ljudi kažu lako je tebi, ti živiš u Dubaju, a da li je zapravo tako? Koliko je teško početi od nule? Pa sve je bilo novo, sve je bilo drugačije od ljudi različitih nacionalnosti, jezika. Mislim, imao sam uvijek sreću da mi je engleski dobro išao. Negdje ja uvijek kažem da mi je možda bila i sudbina nekako da odem iz Srbije, jer sam uvijek stvarno bio baš super sa engleskim. I planirao sam u nekom momentu te godine, ja sam došao 2017. godine, bukvalno radio sam tad u restoranu Terasa na Petrovaradijskoj tvrđavi i razmišljao sam o tome da završim letnju sezonu tamo i da probam recimo da odem na rad na kruzeru ili tako nešto, da pokušam da dobijem ugovor tu i desilo se to, kao što sam već rekao, da me Uroš pozvao da budem ovde deo tima i bilo je, ja sećam se da sam razmišljao šta će biti sad tamo, ljudi uvek, mislim, ovo je deo Azije, Bliski istok, ali Azije, onda sam uvek razmišljao, dok sam bio mlađi, gledao sam sve te kuvare, kako brzo seckaju i onda mi je to bilo kao, da li ću ja biti, spreman da odgovorim bilo kakvim izazovima tamo i, mislim, tržište, tako da od vrućine do normalno ovde je isto drugi zakoni, drugo sve, mnogo je dinamičnije, grad je veliki, gužva u saobraćaju i sve to, tako da bilo je vrlo zanimljivo u početku ali brzo smo se navikli. Ja mislim da smo mi kao ljudi uvek spremni za izazov i imamo taj inat, mislim, uvek se dođemo do toga, kažemo
da uvek volimo da se dokazujemo drugima i da pomeramo granice. Tako bi to nekako sumirao. Super, interesantno. Reci mi, eto, kada si pomenuo, da li si od uvek znao da će gastronomija biti tvoj poziv? Pa od malih nogu sam, imao sam još to neke zanimanja koje su mi se sviđale, uvek sam voleo neke te društvene nauke, šta ja znam, išao sam na takmičenje iz istorije, teo sam u jednom momentu da budem nastavnik istorije, pa i arheolog i šta ja znam, skupljao sam neko kamenje po dvorištu tamo, udaro, potapao u vodu i šta ja znam, ali definitivno u jednom momentu, pored toga što, uvek kažem, moja baka Mira koja je odgojila i meni i mog brata Nikolu, koji dok su i majka i otac radili 2 posla, ranije, uvek smo bili nekako uz nju, uvek nam je ona spremala i doručak, ručak i večeru, tako da prve te neke dodire, jeste da zvuče kliše, ali stvarno je bilo tako uz baku u kuhinji da sam video prvi put kad se zamese mekike, testo, isprže krompirići, neka supa, čorba, tako da definitivno. To i uživo sam, čak sam se igrao u nekim periodima, baš dok sam bio mlađi, ceo fazon pita od blata, trule, jabuke, seća se sa svojom drugaricom, ali kad sam već postao tinejdžer, seća se na B92, to je tad bilo popularno, Jamie Oliver imao je svoju emisiju i to mi je nekako bilo kao, wow, ja hoću budem kao ovaj lik, bubnjevi, ekipa dolazi, on pravi roštilj, uvek je bio tako zabavan, pun humora, tako da mi je to bilo kao prvi idol, da mogu tako da kažem. Tako da sam ja, bukvalno dok sam bio 5. i 6. razred, dovodio svoje drugare pre škole, aj kao dođite do mene pa kao napravit ćemo tu neku klopu i definitivno, baš tu sam skontao da želim da budem kuvar i ranije seća se baš svojim tatom, kad smo pisali, tad je bila lista želja i ja sam bio kao u fazonu kao kuvar, kulinarski tehničar, on je bio u fazonu kao, pošto on radi u vojsci, i on je bio isto kao u fazonu, pa kako to, šta to, i kroz karijeru mi je, kad god mi je bilo teško, rekao, pa mogo si ovo, ali na kraju uspeli smo, mislim, generalno nisam upao na prvu želju da budem kuvar, nego sam upao u elektroškolu i tako da sam završio elektroškolu i naknadno sam upisao za kuvara. Kad sam već počeo da radim kao kuvar i od svojih tih nekih prvih plata, teo sam da ispunim svoj san, da imam tu neku kuvarsku diplomu i Ćale danas ponosan na mene. Naravno, svakako. Mislim, to je bukvalno, jeste da zvuči tako, ali stvarno treba pratiti svoje snove i želje i stremiti pre ili kasnije će se ispuniti, ako se jako žele. Slažem se. I potpuno si me vratio na detinjstvo sa onom pričom o baki i tim situacijama. Hajmo sad malo o restoranu. Kako je nastala ideja za 21 Grams i zašto baš balkanska kuhinja u Dubaju? Pa, kažem, ja sam bio, i dalje sam deo tima, ceo mastermind iza toga je Staša Tončev, koji je dugogodišnji član ovde zajednice naše, balkanske u Dubaju, ona je, zovemo community queen ovde i to je bila njena ideja. Tako da sam zahvalan baš u početku vrlo i Urošu i Staši da su mi pružili, dakle ja uvek kažem poligon, da ispoljim te neke svoje talente i da učim, tako da nije bilo lako, ali eto, danas je, kao što si već rekla u uvodu, i naša sarma i ćevapi i ajvar su u rangu sa nekim od najpoznatijih produkta kuhinja ovde u gradu i to mislim da je veliki uspeh za nas da u restoranu gde imamo oko 16.000 restorana gde se non stop otvaraju novi restorani od lokacije do lokacije, hotela, community-a, da imamo nešto da kažemo, to je naše i da možemo da budemo ponosni na to. Fenomenalna priča, evo tako mi je da danas možemo to da prikažemo i našim gledalcima na Balkanu. Reci mi, gost koji nikada nije probao ništa iz balkanske kuhinje, šta bi bilo prvo što bi mu ti preporučio da proba kako bi razumeo naš region? Naš region, pa ja uvijek definitivno rekao bi sarma, jer sarma je
i sprema se dugo i dok se ukiseli kupusi, dok se zamota i dok se skuva, sve to što se kaže na tenane i onda od samih ukusa, mislim, to je naš jedan od jedinih umami namirnica, da je i slatka i kisela i da se i slana, da se osjeti više ukusa, tako da kao i mi ljudi, ja mislim da smo i mi ovako svestrani i ljuti smo i slatki i volimo da se smejemo i kako bi objasnio, tako da mislim da definitivno sarma bi bila nekako kraljica balkanske kuhinje koja bi opisala nas kao ljudi iz našeg regiona. Odlično poređenje. Sad, kad pomenemo balkanska kuhinja, mnogi ljudi odmah pomisle na nešto domaće, tradicionalno i jednostavno. Ali kako si ti uspeo da sačuvaš tu autentičnost, a pritom istovremeno predstaviš na način koji će ljudi širom sveta razumeti i prihvatiti? I da li si na početku možda imao strah da ljudi ipak neće razumeti taj koncept? Pa, to bi isto povezao sa našom pričom u 21 gramu. Mi volimo da kažemo da ne volimo da radimo obične stvari, da se ne zadovoljavamo nečim što je benchmark ili tako to treba da bude. Mi smo ti koji guramo ideje, pokušavamo nešto novo, stalno smo u tom nekom limbu između da li je ovo okej ili nije okej, ali ja se vodim generalno, moj stil je te neke 3-4 namirnice, uvek se držim nekog tradicionalnog recepta, ali volim da kombinujem, pogotovo ovde u Dubaju i Bliskom istoku, sa svim ovim nacionalnostima i različitim tradicijama, da učim od njih i da to nekako ubacim u svoju kuhinju, jer onda to isto ljudima koji su sa ovog podneblja blisko, jer će naći nešto da prepoznaju i iako im je recimo balkanska kuhinja nešto nepoznato, opet će biti taj neki moment gde se dve kulture spajaju i to je, ja mislim, meni lično zašto volim Dubaj i zašto sam i dalje ovde posle 9 godina, Dubaj je melting pot i to je, što se kaže, budućnost da se svi nađemo negde nekako na pola puta, da razumemo jedni druge, uvažavamo jedni druge i da se to ispoljava kroz odnose, kroz hranu, kroz kulturu, kroz sve stvari, tako da tako nekako bi to objasnio. Da, odlično si to objasnio. Sad danas, pored 21 Grams, nastali su i Pie House Jeter, jel tako? Reći ćeš nam nešto malo više o tom konceptu, ali me zanima kako dođe do trenutka kada jedan restoran, poput 21 Grams, preraste neke svoje prvobitne okvire i kreće da razvija nove koncepte. Da. Pa isto, baš nadovezujem se na prošlu priču, to je ono što mi se ne zadovoljavamo onim što je trenutno, nego smo uvek u nekoj akciji, da kažem, da gledamo kako bolje, šta možemo bolje, da iskoristimo te neke već asete koje imamo i da predstavimo nešto novo. Jer recimo u slučaju kad smo imali 21 gram, ovo je naša druga lokacija trenutno, imali smo mnogo manji, skromniji restoran koji je u tom momentu brojao nekih 28 sedećih mesta, sad trenutno imamo restoran koji zajedno sa terasom ima negde oko 80 sedećih mesta i krenulo je tako da smo imali full dining, doručak, ručak, večeru, ali se nekako uvek i u poslednje vreme i to smo prihvatili da važimo za jedno, ako ne i za najbolje mesto što se tiče doručka, branča i tih stvari. I jedno od dijela koje je tu, da kažem, isplivalo, bile naša pita sa kozijim sirom i medom i majčinom dušicom. To je ta neka konekcija majčina dušica sa zatarom koji je u stvari divlja majčina dušica i iskoristili smo tu popularnost pita i rekli ajde da pokušamo da napravimo novi brand oko nje same, koji se zove Pie House, i onda opet živeći u Dubaju odlučili smo da to bude neki third culture cuisine, znači kuhinja koja nije striktno balkanska, nego da se dodiruje i imamo harisa krompir, koji mene podsjeća na samosu koju ujutru imaš sa karak čajem, pepperoni filo pie, opet pepperoni pizza,
karamel tahina, tofi pita sa opet ukusima Bliskog istoka, tako da, eto to. I za etar je, vremenom smo krenuli da radimo catering u početku i to je onda preraslo, smo dobili neki inquiry od nekih brendova luksuznih, modnih i šta ja znam od Chanela, Bulgarija i ostale ekipice, tako da to je vremenom smo podizali lestvicu, čak sam lično radio i večera za Victoriju Beckham, za vozača Formule 1 Charles Leclerca, tako da to je sve nekako išlo i to je mora bolje, mora jače, što se kaže, i da se ide napred i da se piše nova priča svaki dan. Milane, ti si danas mnogo više od šefa kuhinje. Aktivno učestvuješ u razvoju koncepta, proizvoda, novih projekata. U kom trenutku si shvatio da posao šefa kuhinje nije samo kuvanje, već i razvoj novih ideja, vođenje ljudi i, mogu reći, i građenje tog biznisa na neki način? Koliko se ta uloga promenila od onoga kako je ljudi danas zamišljaju? Pa mislim da definitivno moment kada sam video da to nije samo kuvanje, kad sam došao na poziciju glavnog šefa, sad sam executive šef, vodim više projekata u isto vreme, tako da u tom momentu se ne kuva baš toliko, ali se drugi ljudi imaju šansu da rastu, da uče, da ulaze u nove pozicije i ja kažem, i jeste stvarno tako da kada tim raste i ja rastem kao neko, mogu da kažem da sam lider što se tiče back of the house-a, tako da ja lično isto volim i meni je pored svih nagrada koje smo do sada osvojili najveća satisfakcija da kada dođe do momenta da se obnove ugovori, da imamo dosta momaka koji hoće dalje da ostanu, da rade, jer mi znači da uče, da rastu, da su zadovoljni i mnogo više ima nego samo kuvanje i od psihologije, jer mi smo, mislim i sami znate da je rad u kuhinji jedan od retkih poslova gde se kaže da se radi pod pritiskom. Mogućnost da se radi pod pritiskom i to su, mi kuvari bukvalno kuvamo, dajemo naše srce, figurativno da kažem, na tanjiru, gde to ljudi ili vole ili ne vole, mogu da osuđuju, ne osuđuju, tako da je vrlo dinamično, radi se veliki broj radnih sati, tako da mi smo zajedno tu na poslu, što se kaže, u kuhinji, tu smo jedni za druge, ako neko ima problema kući sa porodicom ili bilo kakvih, mi smo ti prvi koji će da budu tu jedni za druge, tako da pored kuvanja, psihologije, vođenja računa o rastu drugih ljudi, njihovom profesionalnom, ima tu dosta i kao što si već rekla, da se razvijaju novi koncepti, bukvalno svaka, recimo, check lista koju imamo u restoraniju nije ista kao prošle godine i uvek gledamo da tu usavršimo, tako da baš je. Da, veoma kompleksno, ali ja to verujem kad imaš tu priliku da radiš nešto što voliš, onda to i daje takve uspehe kakve ste vi do sada dobili. Moramo i da pomenemo da ste nedavno kroz saradnju sa Spinisom plasirali jedan od omiljenih dezerta restorana u maloprodaju. Kako je došlo do te saradnje? Da li si ikada mogao da zamisliš da će proizvod inspirisan baš balkanskom kuhinjom jednoga dana biti na policama, pa mogu slobodno da kažem, jednog od najvećih lanaca supermarketa u Emiratima, a i šire? Da. Pa to je stvarno neverovatno, jer ja se sećam kad smo došli u Dubaj, bukvalno prvi dobavljač nam je bio Spinis, gde smo tad smo bili, imali smo iznajmljenu kuhinju u Karami i onda smo iz hotela išli u Spinis i tamo smo kupovali prve proizvode, čak sam to rekao i ljudima koji rade kad smo imali sastanke i zbog cijele ove sad trenutno situacije koja je bila ovde na Bliskom istoku, očigledno manji priliv turista i svega, Spinis je odlučio da podrži lokalne brendove koji su rođeni u Dubaju. Mi smo jedan od njih, mi smo nastali ovde u Dubaju, nismo uvezen koncept ili tako nešto slično, tako da smo
bili vrlo srećni da stavimo našu baklavu koju imamo na meniju već niz godina, 9 godina, imamo baklavu sa lešnicima i crnom čokoladom i to je stvarno bila super kolaboracija i bilo je prvo smo pokušali to možda i sa pitama, nismo bili zadovoljni kako bi to izlazilo na kraju, nismo hteli da kompromitujemo brend ni proizvod, tako da smo odlučili da idemo sa baklavom i bio je super, stvarno super iskustvo da budemo i da ljudi čuju za nas možda u nekim delovima grada, pošto je bilo u sklopu 12 lokacija u Dubaju, u raznim communityima, tako da je bilo baš super. Čak smo i na nekim radili meet the team, pa smo bili tamo da pozdravimo goste, da objasnimo, da upoznamo s brendom i to je bilo super. Fenomenalna priča. Super što si to pomenuo, zanima me da li je bilo izazovno preneti kvalitet i uopšte identitet restorana na proizvod koji će ljudi kupovati u supermarketu? Jeste, kao što sam već rekao, vrlo je teško jer ljudi mogu da dobiju proizvod, mislim kad proizvod nije u vašim rukama, napusti restoran, vi ne možete tu nešto puno da uradite kako će biti na kraju, tako da, baš kao što sam rekao, prvo je bila kao opcije su bile kao naše pite i više smo tamo radili smo testove, ali nismo bili baš zadovoljni, nismo hteli da ljudi dođu i kažu probao sam ovo, nešto mi nije odgovaralo ili nisam baš bio sretan, tako da za nas je ono što se kaže integrity, to je jedan od naših glavnih vrednosti kao brenda i filozofije celog koncepta. Da, zato i toliko trajete. Zanima me po tvom mišljenju, da li smatraš da je danas teže otvoriti restoran i uopšte održati brend i restoran u Dubaju nego što je to bilo recimo pre 10 godina? Da li je Dubaj grad prilika za ugostiteljsku industriju i dalje ili je sada konkurencija toliko jaka da je to mnogo izazovnije? Pa ja kad sam došao pre 9 godina sad, mi smo bili jedni od prvih lokalnih brendova rođenih u Dubaju. Mislim da je prvi otvoren 2014. godine, bio je Common Grounds. I to je taj bio neki moment 17, 18, 19 kad su se otvarali neki restorani, da bi došli do, recimo, poslednje 2 godine gde je stvarno bilo neverovatno. Došli su neka velika imena što se tiče gastronomije, iz Evrope, otvorili su ovde koncepte, Francen i ostali, tako da Heston isto u Atlantis Royalu, tako da tu smo videli i to se sećam, baš da sam razmišljao kad smo mi u tim nekim početnim godinama počeli da dobijamo te neke preporuke, nagrade i to sve, bio sam u fazonu kako ćemo sad kad su oni tu mislim, oni su definitivno digli lestvicu. Trenutno situacija je takva, kao što smo već rekli, da nema toliko turista i opao je taj neki priliv i ljudi i financija, tako da ja bih rekao da je sad trenutno ovde jedan reset u toku gde će bukvalno samo oni koji su samodrživi, dobro planirani, možda brendovi koji su lokalni, ovde stvarno ljudi vole da podrže lokalne brendove, brendove koji su chef-oriented, znači orijentisani prema šefovima, gde može da se ima to neko direktno iskustvo. Tako da vidjet ćemo. Mislim da definitivno nije sad baš sjajno, ali Dubaj kao Dubaj je grad snova i mislim da će vrlo brzo da se vrati sve u normalu i da će biti i bolje nego uvek, jer to je nekako iz godine u godinu ovde je da je bolje i bolje i okej, možda da je ovako malo da se očisti, jer možda smo bili čak i u tom nekom momentu da stvari nisu bile održive i to se sad vidi već na nekim brendovima koji su se možda zatvorili, da ne može samo da se donese najskuplja hrana i koncept da se uveze i da se očekuje da će ljudi da dođu da plate, ne znam, $400-500 za večeru, tako da
Ima tu dosta rada. Ima dosta. Tako je. Voljela bih da se dotaknemo sledeće teme. Danas se mnogo govori o održivosti u gastronomiji, makar ovde u Dubaju, što je jako dobro, na čemu se stalno potencira. Kako jedan restoran poput 21 Grams uspeva da posluje odgovorno na tom polju, a da pritom ne pravi kompromis kada je u pitanju kvalitet? Pa, mi ljudi sa Balkana, mi živimo i dišemo samoodrživost od hrane i svega što radimo kući dok spremamo meso na jesen za zimu i turšije i kuvamo ajvare i sve to, tako da je to za nas. Pravimo sokove i paradajz i šta ja znam, tako da to je za nas sigurno naš core value i za 21 gram to je nešto na čemu smo mi osnovali bukvalno ceo koncept i sadržava veliki deo toga i mislim nije samo da ljudi danas to često povezuju da je samoodrživost da se kupuju proizvodi lokalni ili mi živimo u Dubaju, ovde nije baš lako uzgajati ništa, tako da mi se trudimo za sve moguće stvari, kad god možemo da kupujemo lokalno, imamo saradnju sa nekim lokalnim farmama, plastenicima, odlazimo da ih posetimo, čak smo pokušali ove godine da zasadimo našu papriku slanovu, ali se recimo nije primila, ali pokušat ćemo ponovo sledeće godine, do tih nekih drugih stvari kao što sam već promenio, da ljudi ostaju, da žele da rade s nama, da žele da ostanu da budu deo tima. To je isto jedan vid samoodrživosti, zato što se ulaže u sopstvene resurse, da se tim gradi, da im se omogućava da nauče nešto novo, da odu na neki demo, na neki bilo šta što se kaže da nauče nešto novo, tako da rekao bi da je to stvarno nešto što smo mi doktorirali i sad pokušamo da dobijemo i neku sertifikaciju za to, tako da sustainability i samoodrživost je dosta stvari, samo nije baš što se kaže da kupujemo ovo lokalno i šta ja znam, dosta stvari ima. Dosta stavki. Trudimo se da iskoristimo sve proizvode koje imamo u kuhinji, da okrenemo full circle, što se kaže, koristimo sve skrepove da napravimo demi glaze, pravimo infuzije sa sirćetom od isto voća i povrća koje iskoristimo ili ne iskoristimo. Sad smo isto za novi meni pokušali da pravimo kombuče, recimo u kuhinji mi iskoristimo plod vanile i onda što ostane infuzujemo u ulje, takođe somun pravimo od našeg somuna, sve što nam ostane ekstra, napravimo prezlu i sad pravimo kolače koje dajemo gostima na kraju jela, tako na to sam baš posebno ponosan. Tako da uvek se trudimo da nešto ne završi u kanti za smeće, a da treba, pogotovo kad, kažem, živimo u Dubaju gde nije baš lako naći ni kvalitetne proizvode, treba stvarno da ispuštamo to do kraja, da pokušamo da iskoristimo do maksimuma. Da, verujem da je tako. Milane, ljude sa Balkana naravno uvek zanima i da li od ovog posla u Dubaju može da se živi lepo. Koliko pozicija, iskustvo i znanje utiču na zaradu i da li smatraš da je ovo i dalje industrija u kojoj može ozbiljno da se napreduje? Pa, u početku, mislim, pogotovo ovde na tržištu, ja sam uvek dobio poruke od kolega iz Srbije, oni uglavnom pišu poruke kad vide nagrade i sve te događaje, pa onda misle da je lako, ali nije, mislim, svako kad se dođe ovde ima dosta nepoznanice i za mene lično, ja sam prvi mislio kad sam došao u to vreme, moja prva plata je bila negde oko $1.500 i ja sam prvi mislio, super, kao sad ću ja tu da iznajmim neku garsonjericu i sve to i onda dok se skapira da treba da se živi u smeštaju gde se često deli soba sa više ljudi, toalet i sve ostale stvari, mislim opet zavisi od kompanija kako one to plaćaju, pošto imaju dva formata, all in ili mislim, all in je uglavnom vezan za hotele, gde je sve plaćeno od smeštaja, hrane, prevoza na posao, do live outa,
gde se dobija plata i posle toga se sami raspoređujete koliko za put, koliko za stan, da li delite sobu, ne. Tako da meni je definitivno trebalo baš dugo vremena, ja sam delio sva sreća sa svojim najboljim drugarima, sobu do neke 2021. Znači to bih rekao neke 4 godine i to je taj neki... Da, pa svi smo počeli od toga, svi smo prošli to. To je taj neki period koji ja svima kažem da li ste spremni da čekate 3-4 godine, ali nije da se sad ovde kao dođe i odmah instant se dobije dobra pozicija i plata i sve, ali ovde se uglavnom gleda da li se ima iskustva na Bliskom istoku, na ovom tržištu, jer razni su izazovi ovde i ljudi i kompanije generalno hoće da ne dođe do nekog troška, što se kaže u početku. Tako da, ali naši ljudi, uglavnom ovde ljudi sa Balkana, brzo napreduju i vrlo često vidim naše ljude na executive pozicijama, od general menadžera do F&B direktora. Baš sam bio srećan, otišao sam u Abu Dhabi, imao sam tamo neki event i bio je naš kuvar u Edition hotelu, Strahinja se zove i on je bio glavni šef za ceo hotel, ja sam bio kao, kako je to super. Tako da definitivno, mislim, i za mene koji sam recimo u pozicijama niže od njega, da vidim da je on u toj poziciji, da napreduje, da raste, tako da meni to lično daje recimo neki push, što se kaže, da idem dalje i definitivno može da se raste, ali treba vreme, treba biti spreman na mnogo odricanja, izazova, tako da može da se uspe, ali vremena. To je neki zdrav mindset, tako možemo da kažemo, na kojem treba konstantno da se radi. Milane, kako izgleda jedan tvoj radni dan i koliko vremena ostaje za privatan život? Pa svaki dan je drugačiji, ja bih rekao tako, dinamičan je. Svi znaju da rad u kuhinji iziskuje dosta radnih sati i vremena. Nekad, ne kažem, stvarno, to je isto jedna od prednosti 21 Gramsa, jer stvarno mi kad se radi, nekad radimo duže, kad nema potrebe, može da se radi od kuće i recimo da se ode ranije s posla, ja sam uvijek prvi koji će pustiti šefa da ode kuće ako nema potrebe da bude tu. Tako da uglavnom počinjem i dan, otac sam, imam 3 dece, uglavnom ujutru počinje nekako s njima, provodim tih prvih nekih sati dok se ne spremim za posao, pogledam da li ima neki događaj, da je već organizovano u toku dana neki sastanak ili tako nešto. Tako da, uglavnom dođem na posao oko 10 ujutru i provodim vreme, proverim šta se dešava u kuhinji, provedem nekih par sati tu sa momcima u kuhinji da vidim šta rade, kako smo što se tiče celih recepta, pripreme, u drugom delu dana odem do druge lokacije, proverim tamo šta se dešava, nekad je u pitanju event, pa se onda posle toga svega ide da se odradi taj neki catering, da se odradi priprema, nekad se dođe kuću 9, 8, 10, 12, 11, 1, 2, ima razlih, ali ja volim svoj posao, uživam u tome, imam stvarno sreću da imam podršku od svoje supruge, pre svega porodice, razumevanje i ništa ne bi mogu da uradim generalno ako ne bi imao tu podršku iz kuće, jer mi to daje neki mir da radim, rastem, doprinosim porodici, sebi lično, da budem dobar za kolege, da budem dobro raspoložen. Da, i onda se to reflektuje i na sam posao. Tako je. Jako bitna stavka svakako. Šta Michelin priznanje znači za restoran i da li se nešto promeni nakon tako velikog priznanja ili je to samo više kao potvrda da si na dobrom putu? Pa ja se sećam, mi nikad nismo pravili koncept da smo bili u fazonu kao, sad idemo da dobijemo Michelin zvezdicu, te neke druge stvari. To je nekako došlo sve postepeno samo od sebe. Ja uvek volim da kažem da sve te nagrade, imamo ih oko 20 za ovih 9 godina, su došle kao
prepoznavanje našeg rada, da smo stvarno na dobrom putu, da radimo nešto dobro, da naši gosti koji dolaze su srećni, zadovoljni, dolaze opet, tako da znači neko priznanje da su nam standardi tu gde jesu, gde treba da budu i da idemo u pravom smeru. Opet kažem, mi sve što radimo zbog naših gostiju. Ne radimo da meni lično, seća se kad smo dobili prvu nagradu, mislim da je bio Guillaume u tom formatu gde nas je neko ocenio nekim bodovima i onda sam bio kao, šta da radim sad sledeće godine u kuhinji, šta da uradimo, kako da dobijemo 12 poena ili šta ja znam. Tako da sigurno dolazi neki takmičenje sa samim sobom, da budeš bolji, da vidiš da li možeš bolje. Mislim, ja stvarno, kažem, preponosan na sve što smo odradili tokom ovih godina, da budemo 3 godine za redom prepoznati kao Michelin Bib Gourmand restoran, to znači odličan value for money. Tako je. Bili smo 2 godine World 50 Best, bili smo na 31. mestu, pa na 26. Isto smo bili na Discovery. Ja sam prvi šef iz Srbije da se našao na čelu nekog restorana koji je bio na World 50 Best listi. Guillaume je isto 4 godine za redom, mnogo puta koncept najboljeg doručka, najbolje evropske kuhinje u raznim magazinima, od Watsona do Time Out Marketa. Tako da znači nam, donosi očigledno isto neki marketing koji opet dovodi ljude u restoran, jer svi hoće da probaju restorani i hranu koji su u najboljim kategorijama, tako da recognition, prepoznavanje preporuka da treba da nastavimo u tom pravcu i da budemo bolji. Tako je, sigurna sam da ćemo svedočiti još mnogo nagrada što se tiče toga. Nadam se. Milane, danas zapošljavaš i vodiš timove. Mnogi mladi kuvari sa Balkana sanjaju da dođu u Dubaj. Zanima me koje su to veštine ili možda osobine koje presude da nekoga zaposliš i šta je to ono na čemu bi oni trebali da rade pre dolaska kako bi možda imali veće šanse za uspeh ovde? Jedna od najbitnijih stvari je da, mislim, pričaju dobro engleski, jer ovde je multikulturalna sredina i svi koristimo engleski jezik kao maternji, da tako kažem, tako da počevši od toga da budu spremni da uče, da budu otvoreni za feedback. Mi u 21 gramu gledamo da ljudi budu u skladu sa nekim našim vrednostima, da budu otvoreni, da budu pozitivni. Lično mi imamo recimo saradnju sa školom ovde, Internacionalnom kulinarskom akademijom, odakle kad god mi recimo trebaju novi kuvari, ja se obratim njima, oni mi pošalju CV-eve od momaka ili devojaka koji su završili školu sa preporukama i mislim meni je to super zato što oni žele da se bave tim, pričaju dobar engleski, imaju neki basic što se kaže znanja u kuhinji i onda polako mogu da se grade kao ljudi, kao profesionalci i opet na drugu stranu se pružam šansu ekipi koja već radi sa mnom da rastu u pozicijama, dobijaju nove pozicije i da rastu dalje. Tako da mislim da treba samo da se odvaže na to. Imamo jednog našeg drugara, Fran, on je iz Rijeke, on je isto recimo poslao 250 CV-eva i nikoga nije pozvao i ja sam odgovorio recimo na mail i on je sad deo tima i jako sam ponosan na to da je on tu s nama, jer meni znači lično da imamo nekog sa naših prostora ko može opet, ako ja nisam tu da ove naše vrednosti sa naših prostora pokaže timu i tako da je to isto jedna super priča. Da, vrlo poštena priča, ne odustajte, samo doslednost. Ne odustajte, pošaljite 250 e-mailova kao Fran i neko će se javiti. Neko će se javiti. Milane, hajde da zamislimo ovu situaciju, da imaš kartu za Dubaj u jednom pravcu, 20 godina i svoje iskustvo koje si do sada stekao. Da li bi opet izabrao isti put ili bi možda nešto radio drugačije?
Pa iskreno ne bi ništa menjao. Nisam imao nikakvih problema, da kažem, ovdje sva sreća ni sa zakonom, ni sa ničim, tako da sve bi isto uradio, bukvalno, i da im neko ponudi kartu u tom momentu, i za neku drugu destinaciju, mislim da bi prihvatio čisto zbog iskustva, da vidim nešto, da naučim nešto novo, da iskusim, mislim, jer stvarno ne želim da zvuči ovako ili onako, ali biti ovde sa 200 različitih nacionalnosti i učiti od njih, to je stvarno drugačiji life experience, life knowledge, životno iskustvo nego kući. Ili ja sam stvarno imao drugačija shvatanja dok sam bio u Srbiji i drugačija shvatanja sada, vrednosti, da se stvarno razumeju svi običaji drugih ljudi, ne znam, veroispovesti, tako da definitivno to daje neku drugu dimenziju na sam život, tako bi rekao, tako da bi svima preporučio da pokušaju u Dubaju, na Aljasci, bilo gde, da imaju sad to je ranije isto bilo work and travel, da odu. Tako je. Jer, mislim, svima nama je cilj da se jednog dana vratimo kući i da sa svim znanjem i vrednostima koje imamo ovde, da se vratimo kući, da to primenimo u našoj zemlji i opet ćemo doneti neke vrednosti s kojima ćemo nekako uticati na druge ljude. Milane, za kraj, voljela bih da mi odgovoriš u jednoj rečenici. Dubaj me naučio da... Dubaj me naučio da verujem u sebe, nikad ne odustajem i da dobre stvari tek slede. Nekako bi tako rekao i to bi stvarno svima preporučio da uvijek budu pozitivni, da ono što se kaže kad padnete, ustanite, otresite prašinu i samo napred pozitivno, sa osmehom na licu i kad je loš dan i kad se nešto dogodi, nije to na prvom mjestu, niti treba da bude, to je isto jedna stranica u knjizi koja se bukvalno našoj životnoj ispiše. Treba kao i svaku knjigu da prođemo tu stranicu i da nastavimo da čitamo dalje, da učimo dalje i da živimo dalje i tako bi to nekako opisao. Hvala ti, divna poruka za kraj. Ja bih voljela i da iskoristimo ovu priliku i da pozovemo sve naše ljude u Dubaju, a i one koji tek planiraju da dođu, zašto da ne, da posete restoran 21 Grams i da iskuse taj jedinstveni spoj balkanske tradicije i moderne gastronomije, ako mogu to tako da sročim. Tako je. Mi ćemo tačnu lokaciju ostaviti u opisu ove epizode. Milane, hvala ti još jednom na iskrenom i veoma zanimljivom razgovoru. Pa eto, danas nismo samo razgovarali o gastronomiji, već i o identitetu, viziji, liderstvu, ali i hrabrosti da se jedna balkanska priča pretvori u brend koji će prepoznati gosti, pa i stručnjaci iz širom sveta. Dakle, hvala Dušice na pozivu. Drago mi je da sam bio danas ovde sa tobom, da podelim priču svoju, što lično, što profesionalno i nadam se da će biti inspirativno bilo kome ko bude gledao ovo i eto, vidimo se u 21 gramu na Bureku, u Pajhausu na Piti ili bilo gde. Hvala ti, Milane. Hvala vama što ste bili uz nas u još jednoj epizodi podcasta Dubaj na balkanski način. Ako ste uživali u ovoj epizodi, zapratite naš kanal, to nam puno znači i pomaže da ove priče dođu do još više ljudi. Vidimo se u sledećoj priči iz Dubaja.